Dobrodošli u PC Presso studio. Veliko mi je zadovoljstvo da najavim mog kolegu Luku, koji nije gost, nego domaći. Hvala, Uroše. Pozdrav sa moje strane. Drago mi je da danas mogu da najavim našeg gosta Slobodana Stankovića, direktora i vlasnika kompanije Vesinex. Dobro večer i dobar dan, ovde već napolje mrak, pa ja onda u nalici. A to je kada snimamo, a kada ko gleda, Okej. Meni je ovde jako lepo, tako da možda je ružno kažem dobro večer, ali se smrklo, nije mi se smrklo, filo je ovde. Vesinex je kompanija sa tradicijom dužom od 30 godina, to je nešto što kažemo i najstarija privatna kompanija. Nije najstarija, ali među najstarijima. Ima starijih, ima ovaj, ali uprilike to vreme nekako krenulo da se razvije te male privatne domaće firme gde su vlasnici bili ljudi koji su do tada bili u družnom radu, a onda su krenuli da prave svoje neke priče. Vi ste druga generacija vlasnika, je li tako? Ja sam druga generacija, moj otac Jovan je krenuo to da radi otprilike posle onog razlaza sa Slovenijom, on je radio u slovenačkoj firmi i kad je to otišao tamo gde je otišao, on je rešio da napravi svoju firmu, ali se on bavio drugim stvarima, on je radio trgovinu, čistu trgovinu, robu, široki potrošnje. Ja sam 95. prešao kod njega jer mi je dosadilo da radimo u državnoj firmi i počeo da okrećem firmu na neku drugu stranu, znači na ono čime se ja bavim, čime se ja već tada bavio. Šta je Vesinex? Kako ti kažem, Vesinex je sad, kako mi volimo kažemo, mala velika firma, ima nas preko 50. Kako je zapravo sve počelo? Ja sam prešao te 95. godine, sam krenuo da radim ono što sam mogao da radim u tom trenutku, a to je kad ste sami u firmi, kad nemate mnogo saradnika, bar ne oni saradnike iz vaše struke, onda se bavite trgovinom. Ako smo krenuli da zastupamo neke strane firme, to i danas radimo. To je jedna od glavnih aktivnosti. Radimo, sarađujemo sa nemačkim Italom, sa Labkabelom, sa Telegetnerom, sa Lovatom, znači to su firme koje uglavnom prave opremu za industriju i nešto jednom delu radimo i prodaju opreme za IT sektor. E onda smo, naravno, pošto sam ja uvek volao da se bavim tako neke stvarima koje rade, da kažem, koje nešto, kako mi to kažemo, fercere, onda smo krenuli da razvijemo inženjering i sad trenutno imamo praktično dva sektora, sektor prodaje i sektor inženjeringa. U inženjeringu radimo industrijsku automatizaciju, robotiku, jedan deo se bavi opremanjem data centara, znači infrastrukturom za data centre i praktično to je to, mislim, uglavnom se sve svodi na to. Mala ilustracija onoga što Vesinex radi, dakle na fotografijama koje možete sada da vidite. Ovako je izgledao rek u server sobi PC Pressa pre nego što su došli ljudi iz Vesinpexa. Posle par sati rada, rek sada izgleda ovako. Da, to je bila malo pokazna vežba. Naravno, to je onako drugarski urađeno za ljude sa kojima dugo sarađujemo i trebalo to da izgleda, onako zaista treba da izgleda rek za opremu, za IT. Ali u principu mi se bavimo da kažem, malo većim obimom IT-a, znači radimo data centre, radimo planiranje i projektovanje, implementaciju, održavanje, pomoć u eksploataciji, praktično sve ono što čini jedan data centar, od neke ideje pa do realizacije na kraju do rada. Pa čemu da kažem, vaše iskustvo i rad i kompanije izdvaja možda od konkurencije i od nekih sličnih kompanija na tržištu i u regionu, kako vidite? Da, kažem, mislim, malo je nezahvalno pričati šta mi radimo, šta radi konkurencija, svi smo u istom poslu, ali ne znam, možda ono što nas izdvaja kao kompaniju unutar, ono što je nešto što se dešava unutar same kompanije, to nekoliko ljudi mi je reklo kad je dolazio kod nas da nas poseti i da kaže, ljudi, pa ovde si kod vas, ljudi stalno smeju. I to je ono što mi volimo da radimo, volimo da se smeju, volimo da ljudi se lepo osjećaju, ovi koji rade kod nas, a prilike tako iskustvo i onih ljudi sa kojima radimo, volimo da njima bude lepo, naravno, oprema bez kompromisa, tehnička rješenja bez kompromisa, to je glavna stvar. Imam i neka svoja tamo pravila, to sam ja nešto pisao kao neki tamo
čitam ili pravilo službe, jedna od važnih stvari je da korisnik mora da bude zadovoljan kad uđe i još više kad izađe iz Simeksa. Tako da, u principu neke velike razlike osim toga za nas nema, ali jedni ste korisnici osjeti tu razliku. Da, jasno. Pa jeste. Pored toga što zaposleni vole da radi, možda neki posao, svako nam se trudi da ono što radi voli, važno je da budu i nasmijeni i da možda takvi nekim zadovoljstvo što su realizovali proizvode, još možda i lepo se dobro bi zabavljali u nekom trenutku, da kažem, na poslu. Generalno, to jeste zabava. Ako vi volite svoj posao, ako se bavite onim što vas interesuje, onda je to zabava. I desilo mi se par puta tako vratit se sa sajma i onda skupim ovu ekipu i kažem, ljudi, da vidite šta sam video tamo, ima jedna stvar koju bi mi mogli da radimo. Ja, opet je bilo sajma, kažem, opet ćemo da se zabavim. Ali, u principu, to je do sada uglavnom izlazilo na dobro. Znači, ja sam se automatizacijom mašina procesa bavio još kad sam bio, da kažem, onako mlad inženjer i to mi je bilo najinteresantnije i to smo nastavili i to sada i dalje radimo, ali nekako se, pored svega toga što je bio neki glavni posao i nešto što sam ja najviše radio, glavni da kažem deo projekata koji smo radili, pojavio se IT tamo nekaj krajem 90-ih i nekako smo da kažem, samo po sebi se desilo da smo skliznuli u taj posao sa ovim data centrima i sledeće stvari. Slobo, ja imam pitanje koje ću zbuditi manje više i svim gostima da postavim, pogotovo onima koji su poput vas uspešni, čuli smo da postoji, dakle, čime si Impex toliko postoji, toliko dugo dobro radi, dakle, tržište ne da postoji, nego je sasvim solidno. Koliko je teško voditi jednu takvu kompaniju? Svi smijete, svoji generaciji. Teško je. Pa ne, generalno ne može to da se smijete, naravno to je nemoguće i teško je, mada ja mislim da su neke, ajde kažemo uslovno čak, teške godine za nas. Teške godine su kad vi krećete s poslom pa vas niko ne zna, pa onda ne znate šta biste radili, pa ne znate šta je bolje, šta je za firmu. Da kažem, na neki način poslovno lakše, profitabilnije i onda malo i lutate pa radite stvari koje možda niste trebali da radite, pa onda to naučite na teži ili lakši način. Kad ga učite na teži način, onda je to malo teže. Ali se sve to nekako prođe i onda vam ne prestaje neki veliki problem. Ono što je najvažnije u vašem, to je da imaš ekipu, da imaš tim. Znači, ako imaš tim, onda ništa nije tako strašno. A koliko direktor mora da poznaje sve poslove, odnosno sve pozicije u kompaniji? Pa, mene su učili da ne treba, ja nekako volim da se uključim baš u svaki element, da znam, naravno svakoga da znam i da znam šta radi, čime se bavi i šta mu je lako, šta mu je teško, šta voli, šta ne voli. Ali generalno se uglavnom za sve moje saradnike ne postavlja pitanje, bez obzira koliko njima neki deo posla odgovara i ne odgovara, da ne postaje se pitanje da će im vrati, uraći ga sigurno. I to je onda dobro. Morate znati posao ne za drug da bi ga radili svaki dan, da biste radili te sitne stvari svaki dan koje drugi treba da rade umjesto vas, zato imamo toliko ljudi. Ali morate to znati u fazi kada planirate i organizaciju i kada planirate posao i naravno mi se javimo neki problem jer vi znate svaki projekat se radi pa dođe do nekih problema pa onda taj problem mora da se reši pa ipak sam ja tamo najstariji. Možda imam najviše iskustva, pa onda mogu malo da ih, ne mogu da im nađem rješenja, možda da ih usmerim da razmišljaju na neki način da malo izađu iz neke kolotečine i da onda reše to što treba da se reši i imamo tamo dobrih i automatičara i mašinskih inženjera i mislim, ja opet se vraćam na industriju, iako je dominantna, da kažem, tema u svim našim pričama koje smo do sada imali IT, ali to više nije, to je teško razdvojiti sad, to je sad zajedno. Mi smo nekad imali klasične IT korisnike, banke, osiguravajuće zavode, ne znam, državne institucije kojima smo radili, data centre, u početku ove strukturne kablovske sisteme, međutim, sada nam je dobar deo IT biznisa upravo
u industriji. I to ono, prava industrija, ona proizvodnja, ne nešto, da kažem, neka ona lepa industrija, svi zove priča, ono 4.0, te priča, nego ona prava teška industrija. U koju je IT ušao zapravo? U koju je IT ušao potpuno. I gde više to ne možete da razvojite i onda je dobro kad možete raditi jedno i drugo. Mi imamo nekoliko firme kojima smo pored industrijske automatizacije, robotike i neki tehnološki sistemi implementirali i data centar. Pomenuli ste da u početku niste kad se došli povodati, ali da radite u vašoj sadašnjoj kompaniji, počeli tada kompaniji, nego ste krenuli prvo da radite u državnoj službi, pa ste onda promenjali, pa tiši na sajem, pojede neke ideje i tako dalje. A dobro moje pitanje, šta vas to pokreće? Šta vas to pokreće za inovacije? Zavodim se. E pa dobro, dobro. Ne, dovoljno je. Ne, mislim, prvo ja zaista volim svoju struku i mene to samo po sebi mi pričinjava zadovoljstvo da radim nešto što je u struci, što je možda novo, što je, što možemo da savladamo i što je efikasno i onako sportski neki, da kažem, pristup svemu tome, a vi znate, svaki sport je u stvari ne nadmetanje sa drugim, nego nadmetanje sa sobom, tako da cela ta priča oko tih... Marenje granica. Pa, upravo to. Znači, ja sam sve što sam radio u životu, ono što kada uzmem, ću mi reći klinci, naložim se, pa onda udri samo to i onda idemo dalje. I ovde je nešto slično, jedno što ovo me drži malo duže, mislim, duže se bavim, evo već od 87 sam zaposlen, da kažem, onako što bi se rekao, formalno zaposlen. Malo pre toga sam nešto radio, dok sam još bio na studijama, ali u principu od 87. Znači, evo, koliko to... Joj. Nećemo da računamo. Nećemo da računamo. Ovo matematika, ovo je priča o lepim stvarima. Računamo za ovu stvaru. Ali je interesantno kako vas neke male stvari, kako vas male stvari okrenu. Pričao sam šta sam ja radio. Ja sam kao klinac u osnovnoj školi radio, bavio se novinarstvom, mene to interesuje. Istorija. To mi sad interesuje, mislim. Ali ono što mi je glavno bilo, ja sam bio čak i urednik lista tamo u školi, sve, i dok jednog dana nije došao neki tamo komšija, Tonči, koji je završio tu istu školu, to se dešava sve tamo, Jelena Ćerković na granici Zvezdara i Crnog Krsta. I on dođe, kaže, ajte, ako hoćete da dođete u radio klub, imamo kurs za radio amatere, i ja kao, ajde da vidim šta je to. Sad nisam ja znao šta je to, nije to bilo toliko interesantno. Međutim, pominjali su telegrafiju, a u to vreme James Bond je komunicirao telegrafiju. Nije imao smartfon, nego je bilo Morzeva zvuka, i ja kao to da naučimo. I naravno, meni se desi to što mi se stalno dešava, da kad sam time počeo da se bavim, onda sam rekao sebi, ja, ovo je sjajna stvar. I šta da vam kažem, mislim, prelazite s jedne strane stvari na drugu, ali sa ovoga, ovo me još drži da sad se bavim time. Stvarno? Da. Sad se bavim time, ozbiljno se bavim time. Sad će da se smeju moja kolega dalje materijala, on ozbiljno. Ne, ozbiljno se bavim time i to me i dalje onako ispunjava. To je nešto što najviše volim da radim. Radio materiji su prilično aktivni i u nekoliko navrata, ne tako davno u istoriji, su oni pokazali zapravo svoju moć, ne u davnoj prošlosti. Pa, da, ono sad, možda ne bi to zvao moć, ali neka predanost, neka, da kažem, rešenost i spremnost da se pomogne, to svakako. Znači, vi se sjećate, u vas dvojica ste mladi, vi se ne sjećate, zemljotres od Crne Gore se ne sjećate. A, to je, znam. Zemljotres od Makedonije se ne sjećam i ja, ali se sjećam zemljotres od Banja Luci, sjeća se poplava od ovog Nenovca, vi znate šta je bilo. Poplava je Nenovca, je materija, da. Tako, u jednom trenutku je došlo do toga da nikakva komunikacija sa Nenovcem nije radila, zato što je voda ušla tamo gde se niko nije radio da će da uće. I u roku od 3 sata je izašla jedna ekipa radiomatera, postavila repetitor, postavila kompletan sistem komunikacije tamo u tom delu. To mi sad radimo. Mi imamo nekih 4000 licenciranih amatera, od kojih je, recimo, sigurno 1000 stalno aktivno i oni su spremni u svakom trenutku što god treba. Naravno, ne mislim samo na ono 99. na ono bombardovanje, kad je to bilo baš onako intenzivno.
Mislim, na generalno svaku situaciju u kojoj ljudi imaju problem, neki bilo kakva prirodna katastrofa, poplava, cedeteć, šta god, ružno se desi, mi imamo veliki broj ljudi koji su spremni isto trenutka da izađu na potrebnu lokaciju sa opremom koja je spremna i da pomogu da se uspostave komunikacije, to je glavna stvar. Kad imate komunikaciju, takvim situacijama sve se ostalo rešeno. E, hajde malo o radioamaterima. Mislim, stalo se pominju o radioamateriji. Ljudi znaju da malo će postoje neki ljudi. Malo će biti vremena, boj se, ako tu krenu da... Ne, nećemo posebno, mislim. Ne, može, slažem se, jednu posebnu specijalu radio. Da vidite ovo, ne, ali jedemo i kako koje snimate u eksterijeru. Da, naravno. Onda dodamo da vidite, snimite stubove i ono... Stubove, sve, da. Da vidite kako je to paranoja, mislim. Šta treba da se postane radio amater? Da ne pričam sad, ja nego pravi radio amater. Evo sad ću vam reći kako to izgleda. Znači, šta treba volja? E sad, volju probuditi kod ljudi koji se time ne bave, onako, dosta teško, ljudi ne zna čemu se radi. Naravno, evo, gledam tu u okolini ove momke koji se bave telefonima, ne možete im isterati to iz ruke, ne mogu, ne, ja sam stalno sa telefonom. Sismo. Ali, stvar je vrlo jednostavna, stvar je u komunikaciji. Znači, vi imate mogućnost da komunicirate s ljudima koje poznate ili ne poznate bez ikakvog ograničenja. Kad kažem bez ograničenja, to se odnosi recimo na grupu ljudi u Beogradu ili u Srbiji, ili na sve radioamatere širom sveta. Mi održavamo, ja održavam veze sa radioamaterima sa praktično svih kontinenta. Ali preko interneta, ne preko radiostanice. Preko radiostanice. Preko radiostanice, to je u stvari, ljudi, ja sam to pročio 75. i tada nije bilo ovoga, nije bilo interneta. Znači, možda je to jedan razlog što je to tad bilo mnogo popularnije, a sad ovo nam je velika konkurencija u internetu i u svim ovim društvenim mrežama i TikTokovima i čudima, tako da je to sad malo teže. Ali i dalje ostaje priča, mi možemo da komuniciramo jedna sa drugim bez ikakvog ograničenja. Ono što je dobro, momci i devojke koji dođu u radio klub, pravili smo pre tri godine, pre korone, pravili smo kamp za mlade radioamatere. I ono što je bilo je 50 dece smo skupili tamo i oni su se bavili tim našim aktivnostima, pa ima tu par nekih disciplina, pa takmičenja, pa ima jedna disciplina. Šta je sad taktika? Morate da povežete sa nečim drugim, jer samo to održavanje veze, to dođe posle. To u principu u prvom trenutku nije toliko interesantno, ali recimo povežete sa planinarima. I sad mi imamo vrhove, u Srbiji, naravno, planinske vrhove, i oni su kategorizovani po nekoj našoj kategorizaciji. Ili se skupljate polje tako što odete na to brdo, odredite određeni deo veza, određeni broj veza, i to vam se priznaje za neke polje, i sad tako skupljate polje. I verujte, kad smo klinice skupili tamo na Rožanstvu, na Zlatiboru, sad će da se naljuto i Zlatiborci, ali na Zlatiboru, u Rožanstvu, jedna od najinteresantnijih stvari je bila to. Pokupimo opremu, opreme malo, možda stane u radac, i sa opremom koja stane, evo ovako, praktično u Bregaštu. Vi možete da kontaktirate ceo svet, bukvalno ceo svet. I to im se najviše svidi. Tu su bili oduševljeni, to je bilo onako baš, kad ćemo opet. Eto, mi to recimo radimo tako. E sad ono što je dobro, ta deca koja dođu u radio klub i koja se za to zaista zainteresuju, pod jedan ne idu u kladionicu, ne idu u igraonicu. Malo čak i telefone stavljaju u džep dok se pava. Da ne kažem kad ih stavite za pravu radiostanicu, ono koja je dobro opremljena, gde imate dobre antene, gde oni osjete da to može da se, da bude mnogo, mnogo interesantnije od obične one priče tu u krugu dvojke. Ta deca se obično usmere u neku tehničku. Evo, ja sam primjer. U tehničku struku odete u radio klub i iza toga teško da ćete se, mislim, najveći deo onih koji ostane u hobiju se upiše na elektrofakultet ili na neki IT smer ili na neke telekomunikacije ili tako nešto. I onda to ide svojim nekim tokom. Šta je još interesantno? Socijalizuje se, druže se. Bez obzira što je to posao usamljenih ljudi koji čuče tamo u nekim lokacijama pored svojih radnih stanica, ali generalno vole da se druže, organizujemo ta druženja i
socijalizujemo te klince i naravno oni postaju potencijal za ono što sam malo pre pričao, to je da kad bude potrebno pomoć, onome kome treba da se pomoć. Sarađujemo mi sa Gorenima, sarađujemo sa Crnim krstom, sarađujemo sa Gorskom službom spasavanja, naši radioamateri, recimo Piroćanci, oni se lepo pokupe, stave hranu i lekove u kola i u sred zime, naravno nije bilo ovakva zima kao ova sa ćelova bez snega, ali krenu terenskim autom i odu gore u planinu dok ne mogu, iza toga stvari na sanke i pravac u Novoj selo koje su bila odsečena od snega, zbog snega odsečena od cveta i nose hranu, lekove. To se stavno dešava. Jedno specijalno radio materiju, obavezno. Dogovoreno. Evo, dogovoreno. Dobro, da ne pričam više radio materiju. Ali mislim, fascinantno je. Kao i mnogi drugi hobi, mislim, to je nešto što je do duše, daj si koliko se zakačete. Ja sam dobro zakačan, evo, 60 godina sam napunio, još sam zakačan za to, ali to je opijeće stvar, baš. Uđe u krv, definitivno uđe u krv, da. Sjajna stvar. Dobro, nekako iz ove priče delale da će god se dokratiti neke stvari. Luka smo malo zanimali, ili? Ja sam bio radio o tenima. Mislim, meni isto to, eto kažem, tako sad slušam vas ovako interesantno, ali nekako, kad ste dete, neke stvari primetite, da li se roditelji bavi time, da li se neko uz okruženje bavi time, evo vi ste pomenuli kako da se neko pozvao i to je. E sad, gde se da deca možda to za stvari ne znaju, da možda saznaju kasnije, da jednostavno nisu znali nešto postoje, ja uključili bi se. Onda radimo ono što vi radite, bavimo se marketingom. E pa to, šta bi možda, kako mislite da je možda najbolje? Stvari, jedna, tu sve stoji na dva stupa. Jedan stup su radio klubovi. Znači, to su sad po ovom novom zakonu, udruženje građana. U stvari, grupa ljudi koja u nekom gradu ili nekoj opštini ili negde se bavi time, to ih interesuje i imaju dovoljno vremena i žele da to vreme podele sa drugima i onda organizuju i kurseve za obuku i rad sa mladima i nešto što omogući i obezbedi da vam je radiomotorizam kao pokret, kao aktivnost prisutna svuda. Bez toga ne vreme. Nije imao savjet za radiomotorizam, ali savjet za radiomotorizam ne može da bude prisutna svuda u Pirotu, u Užicu, u Subotici, ovde u Beogradu, na svim mestima gde postoje klubovi koji su jako aktivni i koji su praktično rasadnik onih talenata, ne samo za radioamaterizam, nego oni tako odbeguju neke stručnjake koji posle odu neke druge aktivnosti. To vam je jedna stvar, znači radio klub kao ono, kako se to neka priča, osnovna organizacija. A druge stvari su klinci. Znači, druge stvari su deca u 7., 8., razred osnovne škole, prvi razred, drugi razred, srednje škole, gde su mladi ljudi prijemčivi za takve stvari. I onda kad ih to zainteresuje, kad vide da tu mogu da nađu sebe, i društvo, i neko interesovanje, onda je... Mi smo imali skoro skupštinu i jedno teških pitanja je bilo da dignu ruke svi koji su mlađe 30 godina i verujte mi da je bilo malo. Tako da nam je sad neki plan da to promenim. I onda možda ja i zato toliko pričam o tome, da iskoristim ovu priliku. Znači, ali generalno treba nam pomoć i ovakvih ljudi kao što ste vi, odnosno ovakvih časopisa i da vi niste samo časopis, vi ste nešto šire, ali eto tako, da prezentiramo ljudima da tu ima nešto što bi moglo da bude korisno i za te klince, i za društvo, i za, kako se u moje vreme govorilo, širu društvenu zajednicu. Jeste, ja mogu da primetim da stvarno danas mnogo ima sadržaja u tom dostupnom deci. Sad, taj nedostupniji često bude telefon ili ne znam, neki televizor crtani, mi smo čekali nekada crtani da počne ujutru, onda tu crtani, onda nema cijel dan crtani, ali sad možete ga vratiti. Pa da, izgubilo čar, mislim. Da, čak ti crtani nije toliko, da, više dominantan, koliko telefon i nešto drugo. A sve te aktivnosti nekako koje bi djeca držala pažnju, su zapravo jako važni, ja kažem deci, ali to su možda već i punoletnije koji dolaze da kažemo tu. Mi imamo jednu aktivnost sa kojom, kako da kažem, usmano rečeno, mislim ružno rečeno, pecamo klinice.
koji su mlađi. Zašto mlađoj deci od tih, od tog 7. 8. razreda je teško, teško ga je zainteresovati da se duže bavi takvim nekim hobijem ove. Kad poraste i kad je malo stariji može. Šta mi radimo? Mi radimo nešto što se zove amaterska radiogonometrija. Šta je gonimetrija? Ili takozvani lov na lisicu. Šta je lisica? Lisica je predenik koji se sakrije i ima nekoliko takvih predenika, pet, mislite, ja se ne bavim time direktno, ali ima pet predenika koji se sakriju negdje u nekoj zoni i vi znate što je orijentiring. Na orijentiringu dobijete kartu, dobijete kompas, dobijete sve ono što vam treba i dobijete tačke na kojima morate da nađete, da kažem, neke, kako se to zove? Da, skrivene predmete, nešto. Ma da, ovo elektronski što je bilo, ja sam to ignorisao. Pokemon, ja, kao neke Pokemon. Sad, zamislite, nemate Pokemon, nemate ni to što imate taj tamo pečat ili nešto što treba da nađete, sad je elektronski onaj tag koji se prijavite kad ste orijentirac, nego imate skriveni predenik. I taj predenik radi određeno vreme, nekoliko desetina sekundi i stane. I šta imate? Imate prijemnik koji ima usmenu karakteristiku i onda stavite slušalice na uši i tražite. I on se javi, vi ga tražite i onda kad ga nađete, tamo ima opet onaj tagić, RFID, stavite tamo, on ima potvrdu da ste ga našli, e to klinci hoće da radi, to je mi jako interesantno. Trčak nam polivadi jure s onim prijemnicima, s onim slušalicama na ušima je... Dobri, jeste, da. Treba naći neke, šta će bude motiv. E, dobro, pa evo, ajde kažemo sad malo, sad nećemo više. Dobro, sad ušli smo sa radi, ne znam, sad idemo na... Evo, čisto malo se vratimo na temu, ali ajde, mislim da je malo povezan, evo, danas je, na primjer, jako važna ta energijska efikasnost. Ajde, da kažem, to je isto nešto oko čega se dosta priča, nije samo o tome... Ima puno moderne stvari. Ima puno moderne stvari koje mi ljudi vole da pričaju. Bez obzira da znaju što o tome ne znaju, ja ne znam o tome, u smislu sam nešto bavio sa energetskom efikasnošću, ali to se provlači, recimo, mi radimo opremanje data centara, znači planiranje, projektovanje i slične stvari. I sad, šta tu može da se uradi? Vi znate, serveri rade, pa disipiraju tu neku toplotu i disipiraju tako kako je priroda, dakle, smisljiva, jel? I sad imate neke kilovate, neke energije koji se zrače u vazduh i sad to treba izvući iz data centra da se ne bi podigla temperatura. Treba ohladiti, jel? Pa tako, stvari su jednostavne, jel? Morate da ohladite to da ne bi to sve ispalo, jel? Šta možete da uradite? Možete da ga hladite, mi ga hladimo vodom, da ga hladimo frejlskim uređajima. U svakom slučaju trudimo se da evakuišemo toplotu iza toga. Postoje načini gde to, i naravno za to trošite energiju, otprilike neki 35%, zaista odmah koliko je efikasna klima, 40%, znači ako treba da ohladite 100 kW disipacije, vi morate da uložite dodatnih 35 do 40 kW električne snage da pogonite tu opremu koja to hladi. Možete to da radite i na druge načine. Znači, možete recimo da koristite ono što smo mi pominjali u časopisu, onaj free cooling, šta znači free cooling? Znači, ja ne koristim kompresor koji će da mi evakuiše tu toplotu iz prostorije i ne trošim tim energiju za pogotovo kompresor, nego koristim spoljni vazduh. Spoljni vazduh koristim onda kada je temperatura spoljnog vazduha niža od te temperature na koju treba da ohladimo opremu, znači, to je veći drugi princip termodinamike, znači ne možete da morate da imate hladnije telo da biste ohladili ono toplije telo. I kada pravite takav sistem, onda je dobro recimo to dobro planirati da to možete iskoristiti što više. Da možete iskoristiti, u Beogradu recimo postoji neki srednji nivo temperature koji nažalost previše i više raste, ali postoji jedan dobar deo godine kada možete makar noću da koristite hlađenje tog tipa. I onda morate imati opremu koja da smislite i da implementirate opremu koja to može da radi. Dalje treba da recimo mislite o tome na kojoj temperaturi mogu da vam rade sere. Mislite, to je bila tema jednog od onih vizita da je bila priča da recimo sad
sereni rade na neki 20-tak, plus, minus, nešto stepeni, ali u stvari postoji oprema koju neće ništa da bude i koja će isto tako efikasno da radi čak i na neki 10-20 stepeni više temperature, što znači da ćete tih, tu marginu 10 stepeni moći da iskoristite za ferrokooling. I sličan, znači, tu se sad kreće. Vi ne možete da idete protiv prirode, da jednostavno ne trošite energiju. To mora. E sad, naravno, pitanje je ove priče oko alternativnih izvora energije. Ja sam u stvari završio energetiku. Ja nisam elektroničar, ja sam energetiku završio, pošto u moje vreme, to je bila jedna generacija, ja sam bio smerenjak, bila jedna jedina generacija koja nije polagala prijemnice na elektrofakultetu. I ja odem tamo i oni kažu, znaš, ti imaš bodova toliko i mene prebace na energetiku. Jer si prijema energetiku, ja sam neko sebi posjećao da pređem elektroniku. Ja sam već uveliko bio radio matema, kako je elektronika i ništa drugo. Međutim, posle mi se svidjelo tako da sam ovaj... Sad se spremamo da pravimo neke, da pravimo blogove za savjet radi matera, da imamo takve ovaj moderne načine komunikacije, prvo zato da ih malo privučamo na neki drugi način. I šta hoću da kažem oko energetike i oko ovih stvari? Znači, mi ne bavimo se direktno primjenom ovih alternativnih izvora energije, ali to je neka stvar koja, mislim, potpuno je bez veze imati sada data centar, a da na krovak ikako možete ne stavite solarne panele ili budete blizu nekih vetrenjača. To je vetrenjača kao investicija malo veća da biste mogli onako lako da ukomponujete sa data centrom, ali polje solarnih panela bez problema, to je sad palo na neku cenu koja više nije strašna, koja može da bude ovaj... Naravno, vi imate to uvijek problem nekako, zato što solarni paneli rade dok ima sunca, noću neće da rade, jel? I vetrenjače rade dok ima vetra, ali generalno velika je stvar, ako vi uštedite 10, 20, 30%, mislim, to je nešto što je zaista interesantno. Pa možemo tu neku struju da skupimo i neki UPS da dopunimo malo od tih solarnih. Problem koji postoji, ja opet kažem, ja se time ne bavim direktno, pa ne bih da pričam to onako da izazovemo sumnju to da li ja to uopšte poznam. Ali ja znam, šta je problem, neko će ovo da gleda, ja nadam se, mislim. Šta je problem? Problem je skladištenje energije. Znači, imate problem sa skladištenjem. Znači, ta priča u kojoj možete skladištiti energiju koju ste preko dana sakupili iz solarnih panela, možete da gurate tu neke baterije. Baterije su i dalje skupe, baterije su se prave korištenjem po meni neprihvatljivih tehnologija, da ne govorimo o tome kako se dobiju materijali, za to je sad ova... Odnosno mi u politiku. Tako, nećemo time da se bavimo, ali generalno to je tako. To je tako, vi nemate to rešeno. Jedno dosta staro rešenje, mislim, koje je primenjeno u Srbiji na nekoliko mesta u regionu, na dosta mesta, to je korišćenje tih reverzibilnih hidroelektrana. Znači, onda kad imate struje, koje vam ne treba da potrošite, vama treba noću, recimo da se grejete, a danju imate viška, onda umjesto turbina imate pumpe i te pumpe, mislim, turbine rade svoje, a vi pumpate vodu u zaomine, recimo, onda tamo gore Bistrica, valjda isto ima reverzibilni deo i tako. Znači, praktično, onda kada ta energija ne treba, a nije ima, zašto rekla teče stalni sunce, sija stalni vetar duva, kad duva, vi lepo to prebacite tamo u neku akumulaciju i ta akumulacija onda služi da sutra noću, u stvari, ili kad padne voda s nebeva svega. Naravno, mi smo malo potrošili te akumulacije, ono su nadrazne, trebalo bi da ih napunimo, ali eto, to je način da se skladište. A ovo sa baterijima, mislim, postoji cela priča oko baterija, oko tih energy storage-a, međutim, to je sve i dalje onako... Što onda nam zagogljaju, da. Gigantski kabuli koji će biti u drugoj vremenskoj zoni, pa solarnu energiju odande da noću eksploatišemo i da se doramo sa nekim. Pa... Šalim se. Nije to bez veze. Pa nije to bez veze. Zašto? Zato što se sistemi prenosa modernizuju.
Vi sad imate priču, znači ono što je nekad bilo i što je Tesla radio, znači polifazne struje, sistem prenosa, vi podignete sistem prenosa na neki viši naponski nivo, zato što na tom naponskom nivou imate za istu snagu manju struju, pa onda manje gubitaka, pa manje padovi napona, pa ono. I sad to lepo radi sa najizmenjenom strujom do sada. Međutim, sad se rade jednosmerni sistemi, tako da vi možete to dodignuti na jako visoki naponski nivo i da praktično radite sa jako malim strujama i onda vam nije problem da preko Jadranskog mora iz Italije u Crnu Goru vozite struju na, ja ne znam na koliko, mislim, ne da se 750 kW. Opet, ja ne spredno klupno društvo, ali nešto jako visoko. Jednosmerni struju. I on je vektorsko postrojenje koje pravi da izmeni četvrve kuta. Znači, blizu si bi. Pa dobro. Blizu si bi. Znači, to se radi. Osnovni se radi. To bude uzao. Dobro, ali to je još uvek skupa igračka i nije za svakoga. Da. Ko su klijenti bez IPEX? Pa mi se trudimo da radimo tamo gdje ima posla. A upravo gdje ima posla? Pa, će, pa generalno, da. Da, naravno. Međutim, ima poslova u Srbiji, u Evropi, gdje ima puno para, ali mi nismo, da kažem, neko ko će tu da nađe svoje korisnike. Znači, mi se ne bavimo ovog nas, retailo, ne bavimo se, vi znate šta je kod nas najveći biznis, kod nas dobro rade ili puno rade, da li dobro rade, to ne znaju. Ovi lanci, supermarkete i slične stvari, svakakve neke distribucije, ovo sve. Malo sad čujem tanje zato što nema para, ali generalno to radi dobro. Kod nas dobro radi stanogradnje, kod nas dobro radi ova priča sa motanjem kablova, kod nas dobro radi priča sa, ajde da kažem tako, nekom industrijom jednostavne montaže. Znači, to imamo, mi to ne radi. Mi s tim ne radimo. Mi radimo najviše u hrani i piću, radimo jako puno tehnologiju kafe, zahvaljujući našim klijentima ovde koje ja spremno da pominjem, ono, znaš, priča reklame i toga, sve ja nemamo pravo, ali u principu to je nešto gdje smo onako dosta daleko otišli i tu ima novca. Mislim, u hrani ima dovoljno novca ako ste dobri. Ono što se našao dešava u posljednje vreme je to da mislim, uvijek je bitno da ste dobri, niste dobri, to je za korisnika najvažnije, ali dešava se to da korisnici sve teže nalaze firme koje mogu nešto da uradi. Zato što osipamo se, nema, čak se to i na ovom tržištu vidi da je sve manje firme koje mogu to što treba da se uradi, da urade brzo i kvalitetno. Ja sad, što nam inženjerima idu. Teško je naći. Dobro. I dalje meni nije baš najjasnije. Mislim, mi se dugo znamo kroz Bizit. Naravno, ja slušam stvarno puno uspešnih priča tokom Bizita i znam čak i ko su klijenti, da nećemo sada da reklamiramo pimence, ali ja bih volao, pošto ovo gleda mnogo širi krug ljudi, da definišemo hipotetički, sada ja da počnem proizvodnju kafe. Na kom trenutku meni treba Vezimpex? Ja hoću da imam jednu malu proizvodnju, ja sam trenutno mala firma. Kasno za tebe već. Je li već kasno? Kasno je gotovo. Gotovo puko si. Kada ti mi treba? Počeš da razmišljaš o tome. Kad mislim, ajde da ne pričamo o tome šta mi kao radimo, recimo kafu ili mi imamo još jednu, kad kažem, aktivnost gde smo dosta jedinstveni. Mi radimo mašinu za pakovanje u ulici. Znam, Srbija ima ovu namjenska industrija, kako se to kolokvijalno zove, i mi radimo mašine za pakovanje municije. Znači, s jedne strane istoriš municiju, a s one tamo strane ispodaju kutiju, pakovana, obeležena, istestirana i tako dalje. I to, i proizvodnja kafe i još tako neke stvari kojima se mi bavimo, praktično rade onako kao što sve druge strane sad počinju ovako da rade i da se usmeravaju, možda neko od nas, ali u Evropi i da kažem u svetu svakako. A to će reći, pominjali smo ono 4.0, industrijska revolucija, ne znam, digitalizacija, digitalna agenda i tako dalje, i tako dalje. Znači, to sam vam malo pre rekao, to nije ono što je popularno da ti napraviš sa nekim malim Arduinom, da ti on svako jutro u 6 sati tvoju inače glupu mašinu za kafu natera da se probude, ti napravi kafu, da ti, ne, to nije to.
ove, to je samo onako neka manifestacija. Kad radite proizvodnju, ajde da pričamo o toj kafi, kad radite proizvodnju kafe, vi imate lanac koji počinje tamo negde daleko u nekoj Kolumbiji. Berba. Jeste gde oni kupuju kafu. O, berba je već kao značina, onda vi kupujete kafu i onda vi pravite od toga nešto što je vaš proizvod. I cela priča kreće od toga da vi imate tu jednu marketing mašineriju koja smišlja nove vrste, nove pristupe, kako da ljude privoli da kupuju baš njihovu kafu i ovo sve. I vi znate koliko si novca tu uložio se i onda imate neku prodaju i onda dolazite do toga da oni imaju za, recimo kad krenu ove slave, kod nas jako puno kafe se traži i onda oni moraju da planiraju kako će to dobrati. I kako je to nekad bilo, to je nekad bilo što bi rekli sve na olovku. I planirali smo kako će. Druga stvar, mešanje kafe je bilo isto na olovku, morali su da imaju kvalitetne bažioničare, morali su da imaju ljude koji to znaju kako rade, kako se to radi itd. I sve to išlo nekako, ne znam da što je tu bila tehnologija koja je bila lično moderna. Vi ste i tad imali automatizaciju, on nije sam držao dugme dok koliko treba da prži, treba prži 7 minuta da on drži dugme se, ne, on tamo kaže 7 minuta i to. Međutim, sad je to krenuo neki drugi nivo, direktno iz softvera koji upravlja iz ERP-a, recimo dobijete nalog za proizvodnju koji kaže meni danas treba toliko i toliko tona te i te kafe i vi to spustite u sistem upravljanja i ta sistem upravljanja zna kako se prave večeri, zna koje su recepture za tu kafu koja je naručena i praktično ovaj tamo koji stoji, ovaj, to ćemo se dogovoriti tamo ako se oni budu složili da to snimite kako to izgleda jer oni imaju praktično komplet fabriku na šest onih velikih ekrana i praktično samo kontroliše da se to dešava ono kako treba. Sva mešanja, svi ovaj, procesi u tu, kafa se meša u nekoliko, da kažem, nekoliko koraka. Ili se meša sirova kafa, znači mešate onu nepraženu kafu da bi se dobili mešavinu za prženje, ili prvo pržite sirovu kafu pa onda mešate tu prženu kafu, kako misli, kad prođe prženje, ili onu prvu koju ste već izmešali pa onda opet ju mešate, pa da kažem, za sve to vam treba tehnologija koja mora da obezbedi ujednačen kvalitet najpre i ujednačen kvalitet i to se više ništa ne radi tako što će neko na oloku nešto da. Kako se radi? Radi se tako što napravite software koji to radi. Znači napravite software za upravljanje celom fabriku. To smo radili prvi put pre 10 godina ili više i sad smo radili u regionu tri praktično najveće fabrike. Ovdje je jedna firma, u Crnoj Gori, pa dole smo i na Kosovu radili, tako. Znači, napravite software koji to radi. Napravite software koji čita nalog iz poslovnog dela sistema i napravite jednom neku vrstu malog ekspertskog sistema koji redi te večeve, bira sastojke, javlja da tamo fali kafe, javlja da se nešto loše desilo, zaustavlja, preusmerava sve do opakovanja. I onda tamo na pakovanju imate robote koji praktično zamenjuju ljude u onim najtežim poslovima. Mi smo, kad smo prva dva robota kad smo ugradili, mi smo skinuli 32 čoveka sa linije. I sad bi neko rekao, ja, roboti će da isteraju ljude. To što su ti ljudi radili, to je bilo nehumano. To je bilo ono, ceo 8 sati vapi, tako što me kesice putije. Ali postoje ljudi koji to žele da rade? To, ne, to postoje ljudi samo koji to moraju. Isto kao za recimo šta smo mi radili dosta, radili smo od cilane, od proizvodnje građanskog materijala, isto. Isto ceo proces. Dobro, to nije tamo toliko, da kažem, povezano sa proizvodnjom, tu su ipak neke malo stabilnije, da kažem, vremenski ne toliko izmešana proizvodnja. Tu je praviš blokove, praviš 100.000 blokova ili milijon blokova i to ide tako. Ali tu postoje mesta gde recimo roboti komu da pomogu. Zato što treba na jednoj platformi, kad se osuši blok ili cigare ili šta god, treba da ga utovarite na vagonet za pečenje. Znači tu veliko vagonet koji je dugačkino 3-4 metra i tu ima 3 gomile blokova i sad im to lepo naređete i onda taj vagonet ode i u peć.
uđe i onda se peče, tamo prolazi, ne znam, 18, 20 sati, zavisno koliko je prolazna peče. I sve to prosto izrazumno. E sad zamislite da tu sedi i radi, tri puta po tri čoveka, 9 ljudi, koji prebacaju te mokove, koji dolaze sa transporta i ređaju. I udišu ko zna šta i... Pa, prašinu udišu svako, to je katastrofa, ali ono što je najveći problem, to je što je tu temperatura oko 40 stepeni i zimi, i leti, leti je i veće. I onda oni rade 15 minuta i onda ih makneš i staviš druge, zato što bili, mislim, podgledano vreme ili kad sam prvi na svesti, onda to tako radi, nažalost, to tako, ima još uvek mjesta gde to tako radi, to je zabranjeno u Srbiji, to je zabranjeno svuda, znači mi radimo robote tamo gde postoji mesto, gde su ljudi ugroženi. Znači na stranu efikasnost, na stranu kvalitet, na stranu ponovljivost, ali i tamo gde su ljudi, postoji zakon u Srbiji koji kaže da koliki teret smete da nosite, koliko dugo smete da ga nosite, koliko je, da kažem, srednja vrednost terata koji ste preli, mislim, u satu ili u smenu, to je sve ograničeno. To zakon postoji za to? Da, postoji zakon već 7-7 godina, možda i 10. Ludilo. Pa, to su i vrednost. Koliko se nosi? Nemo pojma, ne ste se vi primetili u sali, ne, pogledajte, ako ste pravi kući. Sad imam mnogo više situacije u kojima prodaju cement na džakovima od 25 kg. Da. Ne od 50. Da, to sam vidio. Da, ali imam što se i tamo, ne samo koliko je teško, nego koliko to ne morate da prenesete. Kičma da vam pukne ne jednom džakom, nego od onih 50 koji ćete... Moj otac je bio dosta aktivno u tim stvarima i mi smo kuću izom Beograda i nosio sam džakom, mislim. Ko nije nosio tako učenje, ne zna šta je pa. Ja bih sam pitao za ovo što se tiče toga robotizacije, pomijem se sada na automatizaciju pre toga. Dosta se priča danas o tome. Izvini, ja vidim ja odlutan, pa dobro, samo mi pri mene vraćajte malo temu. E, upravo, kako pomožemo, kako uspravamo danas i šta je to što je danas, na primjer, važno kada pričamo o optimizaciji i robotizaciji i koje razlike, nema razlike, mislim, kad se ja počnem da se bavim automatizacijom, mi se bavim automatikom, rekao šta smo, mi nismo automatičari, znači nismo obični elektroinženjeri, mi smo kao automatičari, mi smo nešto jače, znači počne PLC, znači programe ili logičke kontrole, tamo to su još neke 80-te, recimo 90-te, već to krenuo vrlo, vrlo ozbiljno i kod nas. I sad se vi bavite time što neku mašinu koja treba nešto da odrade i vi to sad dodate to u automatiku i onda to samo ufercera, čovjek samo nešto dodaje i ne dodaje ništa. I to je danas u osnovi svega je ta automatika, znači mogućno da vam svaki deo na liniji odradi nešto bez neke intervencije čoveka, bilo zato što je to teško, zato što je okolina nezgodna, zato što treba da se obezbedi kvalitet, ponovljivost i slične stvari, čovek to ne može dugo da obezbedi. I sad vi tu imate svoje, imate u fabrici kafe, imate u fabrici građanskog materijala, imate svuda, mi smo radili i razne druge stvari, radili smo recimo proizvodnju drvenih elemenata, proizvodnju podnih obloga, to smo sve radili. Znači svuda imate to da vam ta neka automatizacija obezbeđuje da se jedan deo procesa, da se jedan deo procesa automatizuje tako da čovjek ne mora tu da se naseli, da se muče ni da nešto pokvari. A onda imate da se celu tu liniju pustite da ona radi sinhrono, kao što radi naša linija za kafu, od trenutka tamo usipa kafe gde se meri kafe, pa do izlaska tamo gde se udaraju etikete i one akcizne markice na zapakovanu kafu, isto i za municiju. E to je već neki viši nivo, da kažem, automatizacija, recimo procesa proizvodnog. Kako se tu roboti, pa, jednostavno se uklapaju, više ne možete to da razdvojite, zato što vama na mnogo mjesta postoje stvari gde isto tako ili običnom mašinom nekom, ili robotskom ćelijom morate zameniti čovjeka. Znači, kako ga menjate? Menjate ga tako što recimo te džakove ne tovari čovjek, nego imate mašinu koja je robota ili može se napravi neka specijalna mašina za pakovanje džakova, razne su varijate. Roboti su zgodni zato što su programom bili zato što, ja sam rekao, ja sam elektrižen i već neko vreme
dosta dugo, u stvari, preko 10 godina, 12, 15 već. Znači, 15 godina imamo mašinski deo ekipe koji radi projektovanje i konstrukciju mašinskog dela. I šta je sad tu malo teško? Teško je što ako njima nije tako lako kao nama električarima. Kad radite nešto pa ne vrde software, škobrišite software, idemo ponovno. A oni, ako nešto ne valja, onda moraju sve to da bace u staro gvožđe pa da prave ponovno. I na sreću mojim momcima se to retko dešava, zato što imaju dosta iskustva, imaju to da naprave, ali je to neminovno. Kod robota toga manje više nema, zato što se kod robota primenjuju drugi principi za te elemente tog procesa koji robot treba da radi. Robot je programabilan, robot se, da kažem, njegove mehaničke radnje, i ono što on treba da uradi se svode na to da možete da ih preprogramirate. I ono što je jedino problematično, znači, zašto mi koristimo robote? Mislim, koje su naše aplikacije? Roboti mogu se koristiti za svašta i sve. Mislim, robot je svaka takva neka stvar koja će umjesto vas da radi neku, da kažem, mehaničku ili neku drugu radnju, tehničku radnju takođe. Ono što mi radimo, to su takozvani artikulisani, višeosni roboti koji podržavaju čoveku u ruku, podržavaju, liče na to, i onda ili pakuju, ili paletiraju, ili rade takozvani handling, znači neko premeštanje, neko nameštanje, ili imate robote koji rade vezu između mašina. Krenete sa jednom mašinom, bez nje izvučite komad koji je tu nešto obrađen, pa gurnete u drugu mašinu ili slične stvari. Znači, mi uglavnom radimo takve aplikacije. Postoje aplikacije robota u zavarivanju, postoje vrlo ozbiljne aplikacije od kojih, gde mi nismo ulazili, pošto mislim da je kod nas relativno mala potražnja za takve stvari, i teško bi bilo to baš prodati i toga živjeti. Imate, recimo, robote, imate 3-4 robota u sprezi, sa još nekoliko, da kažem, takođe kontrolisanih osa, ili sad imate neki komad koji se okreće kontrolisano, i jedan robot doda deo, ovaj drugi kad zavari, i tako radi. Znači, to su... Vidjeli smo na televiziji. Ozmi, da. Kada će roboti zapošljavati i otpuštati ljude? Robot je glupa mašina. Ako se ispostavi da budemo glupi od robota, onda je teško nam. Znači, robot je mrtva stvar. E sad ovo što pominju, ova veštačka inteligencija i ekspertski sistemi, to može da nam zapruži čovjek. Ali samo ako budemo lenji, ako budemo dovoljno lenji. Ako nas potera neka želja za velikom zaradom, pa kažemo ovo jeftinije, sad će mi to da uzmemo, nećemo tu ljude da plaćamo, nego kao što smo radili, kao neće mi da pravimo ovde u Evropi čipove, to je skupo, ima tamo dalekom istoku, ima ljude, oni rade za džabe, i šta se sad dešava. Samo da mi ne postanemo glupi ljudi u pametnim gradovima. Ne možemo da postanemo glupi, ili smo glupi ili nismo glupi. Ne treba pustiti da glupi prevlade, to je ono. Opet nešto. Pa, mislim, kako da kažem, ljudi se rađaju takvi kakvi se rađaju, nisu svi isti, naravno, ali treba se truditi da ne date na sebe, što bih rekao, da ne dozvolite da ovi koji bili imaju manje otpora da idu da oni prevlade. Zato se mi trudimo, da se vratimo, ne radimo tjedan, rađimo ove momke koji... Treba sam tjela da izigramo današnju priču, radimo da je sve super, jel da? Da. Ne, roboti kao roboti, bar ono gde se mi bavimo, mi se zaista bavimo robotima na relativno primitivnom nivou, mi u Srbiji, bar Vesimex, ne radi neke sofisticirane aplikacije koje se rade u Evropi. Jednostavno, u Srbiji može da bude problem da bez neke strane investicije, bez neke firme koje će dođe ovde da malo angažuju ljude, treba jako puno uložiti. I mi nismo, naše tržište ne dozvoljava da toliko uložite, da se sad bavite nekim vrhunskim primjenom robota i sve to jako puno košta. Ja se šalim za software, da to obrišim, ne, napraviti dobar software, to je stvarno veliko ulaganje i ne može tako lako da se obriške raje ponovno. Ali boji se da je u nekim vrhunskim segmentima jako teško obezbediti razvoj ovde i platiti taj razvoj,
iz onoga što možete prodati na našem tržištu, nažalost. Raditi se inostranstvom, da, mi radimo kožu za inostranstvo. Da. Mi imamo, mi recimo radimo jednu aktivnost koja je, da kažem, počela onako kao pratića aktivnost. Pričali smo malo pre, mi radimo asembliranje ormana i testiranje na dželu per ormana. I to radimo za inostrane firme. To je bilo nešto malo manje ulaganje u nekom razvoju, to neka svemirska tehnologija, ali je primjer kako se može, to je pravo na industrija 4.0. Znači, mi imamo software u kome projektujemo, elektrošemu, da bismo obezbedili funkciju koja je neophodna, onda taj software ima jedan deo koji se bavi 3D projektovanjem sadržaja ormana, koji je direktno jedan vezan sa onim komponentama koje su u šemama. I kad to završimo, mi dobijemo digitalnog blisavca, dobijemo elektroorman u elektronskom obliku, u elektronskoj formi, u računalu, naravno. Potpuno virtualan. E, onda mi to šaljimo dole u radionicu, pa onda mašinu koja je potpuno digitalna za mehaničku obradu ormana, onda drugu mašinu koja je takođe potpuno digitalna za sečenje provodnika na meru i obeležavanje i slične stvari, pa onda ima, znači praktično imamo radionicu bez papira, ne idu nam ono kotirani crteži o sve. To je recimo isto interesantno, to je ono pričali 4.0, to je 4.0, to je digitalizacija. Znači ono što se rani radilo sa brusilicom i bušilicom, vrčom, to se sad radi na mašinama koje su potpuno digitalizovane. Znači, VS Service... Evo je interesantno. Pa jeste, ima svega. Dakle, VS Impix je adresa koju treba ja da se javim, onog trenutka kad budem rešio da proizvodim, na primjer, kiselu vodu, a kafu neće mi previše već na tržištu, a kiselu vodu. Pa, imam izvor beogradskog voda, na primjer. Da. I... To je Pekan Spring, Pekan Spring. Da, da, Pekan Spring. Otkrim Pekan Spring i rešim da je to dobra ideja. I onda se čujemo nas dvojica, treba mi veliki prostor za hangar i sve ostalo je glavno. Mi se trudimo da se... Tu mora da praviš uvek neki balans. Znači, jako puno ljudi je krenuo se baviti tamo 90. godina nekom automatizacijom opšte prakse. Sad radio je u nekoj firmi, pa je to nešto stalo, prestalo, pa je on napravio neku malu firmu i bez obzira što su to bili sve kvalitetni ljudi, se bavili neku opštu priču, mogu da ti automatizujem sve, to nije dobro. Mislim, dobro je kad ima puno posla, ali obično nema puno posla. Mora da uđeš malo u neku tehnologiju, mora se baviš nekom tehnologiju. Znači, moji momci su savladali prženje kafe, savladali su odležavanje, sve kompletnu tehnologiju, ono što za ciglu smo napravili naš softver za sušenje u onim sušenama koje rade pre sušenje, pre pečenja. Da ne govorim za ove mašine za municiju ili recimo softver kojim radimo pametno, kako bi to nazvali, pakovanje pošiljki. Znači pošiljimo gajbu, koji ima bar kod, pa pročitamo bar kod, pa vežemo nalog za nju, pa je pustimo kroz transportni sistem i u magacinu u kojem se vrši priprema pošiljke i on šalje tu gajbu samo tamo gde ima nešto da se ubaci, recimo. Moraš malo tehnologiju da upoznaš. Kada upoznaš tehnologiju, onda je mnogo lakše, onda ti daješ rješenje. E sad, ko ne zna ništa, ne valja, ko zna sve i još gore, mislim, ne možeš sve da znaš. Tako da za kiselu vodu mogli bi da ti pakujemo. U flaši u ovom... Mogli bi da ti pakujemo sve. Ima čak i u svim tim sistemima delova koje mi kupujemo gotovo. Mogli bi da napravimo. Mogli bi da napravimo, ali kupujemo gotovo zato što su neke od tih stvari postale konfekcije. Onako kako kupuješ, ne znam, mikser ili tako, ti više ne kupuješ mašinu koja pravi kutije, to ima gotovo. Da se samo time bave doveli do savršenstva, nije skupo, kupiš trasa i dobar. Tako da za kiselu vodu, a ako umlicu da ću pravi, ja mislim. Razmišljava se o tom. Mi smo sad uspeli da izvezamo jednu mašinu. Znači, da sad radimo za pakovanje. Uspeli smo da radimo, do sad smo uglavnom radili za domaće tržište, a sad smo uspeli da izvezamo jednu mašinu i čekamo se na lepo putovanje tamo gde treba to da implementiramo, ali u principu može da se izvezamo. Mislim, to nam je spasilo. To nam je spasno. Za sve ovo što radimo spasno je to što radimo dosta za inostalne firme. Da, mene je najveći utisak, možda ostavio
Pričali smo o više tema, pričali smo, da kažem... Ja, kad krenem, onda se zaustavim. Dobro, robotika, automatika, pa radimo Tesla, pa ne znam, data centri, tako dalje. Ali, kažu da je važno da radimo posao koji volimo, ali još bolje kaže da zavolimo posao koji radimo. Meni se čini, prvenstveno kod vas, da ste god tu znali da radite liste za ovu listu, što je to je bolje. Ne, bio sam. A dobro, je bilo sam, malo sam bilo. Da, da, ali dobro, čisto je u energetiku, ali nek ste koji pa ste dati energetiku. Ja nisam... Ovaj, imali ste, da, imali ste istoriju, mislim da je vam istoriju kod... Kaži ga ti. Da, istorija, imali ste istoriju, pa nekako, ono da se odšli opet na tešnji fakultet. Znači, kažem, nekako... Ja mislim da je to druga stvarno pitanje. Nije stvarno pitanje da ja volim da radim za kafu, da volim da radim ulicu. Ne, ja volim da radim nešto gde možemo da pokažemo dojam. Je, pa dobro, da se kažem, ali nakon svega toga ste odrešavali i kako se kafa i kako se cijepa. Ne, ne možeš drugi način. Ne možeš drugi način. Ne možeš samo da voliš. To znaš, ako voliš, to ti nešto kao platonski, mora bude full kontakt. Mora bude full kontakt i onda kad uđeš u taj, onda kažeš stvarno, aha, ja ovo, inače, dobiš takvu priču. Mislim da je to isto reci da se nasmete na poslu, da se smete na poslu, jednostavno nekako, mislim da je novi izazove koje nije da vi to volimo, shvatite tokom rada da vam ide, da znate kako tu nekde da vam ide neki proces, da nešto možda... Joj, ima tu ono Leninov korak naprijed, dva koraka nazad, vrlo često, ali na kraju kad se sve uzme neka srednja vrednost je i da smo raspoloženi, stvar je u tome što mislim, ne voliš ti sad nešto posebno tehnologiju, nisi se rodio sa tim. Ja volim da radim ovo što volim da radim bez para, znači taj radiomaterizam i još neke druge rekao, ja jedrenje, ne znam, golf igram i tako što, ali ovo voliš zato što možeš sam sebi da pokažeš da imaš ekipu koja je sposobna da ga savladaš i onda je to stvarno veliko zadovoljstvo. Kad dođeš i pogledaš tamo ono na ekranu fabrici, vidiš ono sve radi kako treba, kako smo mi mislili da treba, kako je naš korisnik zadovoljan. I kaže, vidi, za iduću godinu sam spremio, imamo još nešto da radimo i to tako i to je najbolje. Na samo ti... Kad dođeš sa ljudima, ja ti kažu, ne da se... Da se to mora da radim, ne da se nudiš, ja umem da uradim ovo, nego kad imaš korisnike koji kažu, vidi, hoću da uradim nešto, jel bi mogao ti tu meni malo da pomogneš? Iako zna da se ja time nisam bavio, mislim moja ekipa, ne ja. Ja sam sad, to kažem, malo izašao iz same cele direktne priče, ja se više malo bavim tako, spoljnom ovom, kako se to zove, inostranim delima, diplomatijom i tim stvarima, ali u principu, to je kad ti ljudi dolaze sa kojima si radi i kažu, vidi, imamo nešto novo, da li možeš, da li možeš to da nam uraditi. To je odlično. To je bilo, i onda si spremno. To je izvanredno. Pa, dobro, ne radimo i tako. Imamo mi kiksa, ukažemo, baš bez veše. Dobro. S obzirom na to da je početak godine i da je ovo vreme i čestitanja i svega, želim vam zdravlja, uspeha na poslu, želim vam da se vidimo na vizitu. Sigurno. I želim da prepustim Luki da odjavi današnje druženje. Gledali ste još jedan izdanje PC Press Studija. Pišite nam koga bi gosta volili da vidite u nekoj od narednih emisija i ne zaboravite da se subscribe-ujete.